pa ću gledajući svoju prezentaciju. Gledajući svoju prezentaciju ovde, ovo predavanje se već dešavalo nekoliko puta čak i sada, kao što sam rekla, gledam prezentaciju kako je sveobuhvatna i zapravo vrlo korisna svakom koji želi da zasnuje svoj voćnjak. Ono što je najvažnije, ovo je posljednje predavanje u okviru projekta koji radimo sa Makedoncima, odnosno sa udruženjem Aronija, a u okviru tog projekta pričamo o klimatskim promenama i o tome šta je potrebno preduzeti ili na koji način uticati na klimatske promene. Ali ja moram da kažem, jer danima govorimo o klimatskim promenama u različitim okolnostima i s različitim ljudima, različite profesije su u pitanju, da mi ne možemo da zaustavimo klimatske promene, već možemo samo da im se prilagodimo, jel? Ovde se sada aktiviraju naši duševni amortizeri i to možete da vidite u svim okolnostima, jer navešću primer velikog nevremena koji se desio, jer ja sam bila sam juče u Vrbasu i obišla sam te nasade, to je apsolutno sve uništeno, dakle 100% štete je na tom delu regiona i ono što je najvažnije od svega jeste upravo ti duševni amortizeri. Dakle, kako početi iz početka, kako krenuti, da li ćemo sada sve to da ostavimo i da kažemo sezona je za nas završena ili ćemo da krenemo ponovo. I sve vreme se zapravo ova predavanja odnose na klimatske promene i na te duševne amortizere. Jer mi ne možemo da utičemo da se spreče. Malo smo mi na ovom delu regiona zakasnili sa tom temom, zato što ne možemo da utičemo da se to zaustavi, ali možemo da utičemo da se prilagodimo i da nađemo rješenje za sebe i za prirodu kada su u pitanju klimatske promene. Što se ovog predavanja tiče, ovo predavanje je sveobuhvatno, jer ono se zapravo odnosi na sve ljude koji u ovom trenutku žele da zasnuju svoj voćnjak i zapravo je ovo upravo taj trenutak kada je potrebno da razmišljate o pripremama, jer mi smo trenutno na 2 meseca, dakle na domak te jesenje sadnje, a naročito ukoliko želite da obavite sadnju, potrebno je raditi merenja, izabrati pravilnu lokaciju, pravilan izbor sorti i pripremiti naravno od sve te rupe. Kada su u pitanju baštovani koji ovde ulaze sa baštinskim projektima, vrlo često traže pomoć kada je u pitanju voćnjak. Dakle, to je povezivanje voćnjaka i biobašte, i to je tema ovog predavanja, ali ono što je najvažnije od svega, ne možete da nabavite sve sorte o kojima ću ovde da govorim danas, ali je najvažnije da imate, odnosno da izberete svoje sorte, da uđete u vaše rasadnike, ima puno Makedonaca danas, da uđete u vaše rasadnike i da mi pošaljete spisak sorti i ja ću u skladu sa podlogom i u skladu sa današnjom pričom vama da napravim pravilno izbor. Jer cilj platforme jeste da se smanje frustracije na svakoj poziciji. Možemo da krenemo sa prezentacijom zato što imamo zaista jednu široku priču. Ovdje se govori danas i o kalemljenju i o tome šta kada se nađete u svom rasadniku, kako da pripremite sadnicu pred sadnju, kakav izbor sorti da radite, zašto biramo stare sorte. I za sve vas koji možda nisu upućeni sasvim, ja sam pre svega voćar. Dakle, mi se nalazimo na baštinskoj platformi jer Trag biljke je platforma baštovana, ali primarna moja delatnost jeste zapravo voćarstvo. Ja imam ogromnu površinu pod voćnjacima, 5.500 stabala je u protoku, a pritom sam od toga ukalemula 50%. Dakle, najvažnije od svega jeste ticanje veština i to je sastavni deo klimatskih promjena zato što smo mi zaboravili da su veštine najvažnije od svega. Veštine kako odnegovati biljku, kako ukalemiti biljku, jer stare sorte možete da nabavite po nekim rasadnicima, ali ja moram da vam kažem na osnovu vlastitog iskustva da vama niko ne garantuje da ćete dobiti sortu koju ste tražili u rasadniku, jer stare sorte uglavnom prorode kasnije, dakle između 6. i 7. godine. Onda kada one prorode, kada ste vi odnegovali tu biljku, vi ne možete da se vratite na početak, ne možete da vratite sadnicu, ne možete
da pravite neke nove izbore i zato je najpametnije rešenje da pripremite svoje podloge i da radite kalendar. Idemo odmah na naredni slajd, zato što je obimno predavanje. Ono o čemu ćemo danas govoriti jeste upravo sve ono što je potrebno da biste zasnovali svoj voćnjak. Na kraju ćete dobiti predloge kako organizovati voćnjak i biobaštu, jer je cilj spojiti, pošto je ovo posljednje predavanje, u okviru ovog projekta, meni je cilj da povežem, dakle, da spojim priču o biobašti, o tome zašto je važno da proizvodimo vlastitu hranu i zašto je važno da proizvodimo voće. I ovih dana sam ljudima govorila da ćemo doći u poziciju na osnovu novih zakona koji se dovode, koji se izglasavaju dok mi spavamo, dakle, zakoni u Evropskoj uniji koji će potpuno da spreče upotrebu semena, deregulacija genetske modifikacije, gde nećete imati obeleženo da li je nešto genetski modifikovano ili nije, kao što je to sad zakonska obaveza. Dakle, korporacije vrše ogroman uticaj na vlade, korporacije ih finansiraju i najvažnije od svega da shvatite da je ono što vi možete da napravite, jer ovih dana su ljudi govorili pa da, onda mi ništa ne možemo da uradimo tu. Možete da uradite da na vreme zasnujete svoje domaćinstvo, jer će se desiti situacija da ćete zavisiti od korporacija kada je u pitanju vlastito seme, jer za vlastite potrebe niko to ne može da kontroliše. Jedna je stvar sertifikovana proizvodnja za prodaju, kada je u pitanju vlastita proizvodnja, to niko ne može da kontroliše. Dakle, bez obzira šta ljudi govorili, to je jedna daleka budućnost da neko može da kontroliše šta ja u vlastitoj kući proizvodim, ali najvažnije je da sada shvatite ozbiljnost situacije, da posadite svoje voćnjake, da imate makar sve od voća što je potrebno za vaše domaćinstvo i da zasnujete u okviru toga baštu. Zašto je biobašta ovde bitna? Zato što ljudi imaju manji komad zemlje, dakle ako imate ograničenu površinu, vi se dovodite u pitanje da li ćete da napravite voćnjak ili ćete da napravite baštu. Ja ne želim da vas dovodim u takva pitanja, jer vi možete da spojite i jedno i drugo. I to je suština ovog predavanja. Suština je da kada odete u rasadnik ne budete neuki, jer ste na platformi koja može da vas nauči tako nešto, da znate kako da izaberete dobru sortu, da znate kako da zaštitite svoje biljke, jer ovo predavanje jeste na live streamu, obimno je, ja ću da sada skratiti i daću samo važne informacije. Dakle, ovo je naš sadržaj, idemo odmah na naredni kadar. Najvažnije od svega jeste prvo da stavite na papir šta želite da proizvodite. Ja imam ogromne voćnjake, jer to nisu male količine voća, to su, kako da vam kažem, dovoljne količine voća za vlastitu proizvodnju. Ja se ne bavim prodajom voća, ja se bavim proizvodnjom ekscelencija, dakle destilata. I sve što proizvedem ide u obradu, vrlo malo toga ide u prodaju, dakle ide u prodaju u stonoj formi. Zato je bitno kada birate voće, i o tome ću danas da govorim, da birate ono što vam je potrebno, jer ako želite da radite obradu voća, nisu vam potrebne stone sorte. Stone sorte su vrlo razmažene sorte, navešću vam primer trešanja. Ja imam 150 trešanja, 105 samo na jednom mestu. Dakle, to je voćnjak koji je podignut na različitim podlogama, koltma, griva i divlja podloga, dakle na sejancu. Razmak među njima je potpuno različit i u skladu sa terenom upotrebljena je potpuno drugačija podloga. To znači da sam ja tu ukalemila 18 različitih sorti trešanja, jer je jako važno, ako nemate otkup garantovan, da imate u talasima berbu, i to je najvažnija stvar, jesu turnusi. Zašto vam to govorim? Zato što kada dođe trešnja na berbu i ona počinje, recimo rane sorte počinju od 5. 6. maja, dakle od Đurđevdana, vam počinju rane sorte trešanja i kasne sorte završavaju čak sredinom jula, pa nekad i do kraja jula ja berem trešnju. Mnogo je nezgodno da vam ogromna količina trešnja dođe odjednom. Zašto? Nemate berače. Berače je jako teško naći danas. Nemate garantovan otkup. Ako vam sorta nije stona, vi ne znate šta ćete da radite s njom.
I zato imamo masovno loše uređenje u voćnjacima širom regiona, gde vidite da ljudi bacaju malinu, ljudi bacaju višnju, trešnju, dakle takve stvari se bacaju jer ne znaju šta će da rade sa ogromnom količinom. Pored toga je najvažnija stvar to što mi imamo sve manje berača jer prosto ljudi danas ne žele da rade. Zato je važno da makar sad, kad započinjete svoj voćnjak, vodite računa o izboru sorti. Postoji u čitaonici tabela tih sorti koje sam vam poređala na osnovu njihove stasnosti. Dakle, koja sorta dospeva prva, koja druga, koja treća. Da vi kada recimo berete krušku, počnete da berete krušku i onda berete krušku 2 meseca. Dakle, da uvek imate svež berbu kruške, da se to ne dešava da vam odjednom dođe tona i posle da više nemate šta da jedete. Princip turnusa koji postoji u vašoj bašti se manifestuje i na voćnjake, jer to se u praksi pokazalo kao najbolje. Prošle godine, kada su trešnje rodile obilno, ja sam imala berbu od Đurđevdana do kraja jula. Ja sam sama brala svoje trešnje. Nisam imala berače. Dakle, 150 je trešanje u pitanju, njih 60 te trese za rakiju, dakle da možete otresti za rakiju jer nisu stone sorte. Sve ostalo su stone sorte koje su išle u kompote, džemove, u različite manifestacije. Mislim, vi možete da sušite, možete na različite načine da to iskoristite i ja nisam imala troškove oko toga. Jedini trošak sam ja. Dakle, ja sam bila jedina radna snaga, imala sam svaki put, dakle, jednom nedeljno berbu nekih 10 stabala. To jedna osoba može da obrati. Da sam imala kojim slučajem da mi dospe kompletna količina odjednom, ja bih imala veliki problem, verovatno bih odustala, jer je moguće naći berače jedan dan, drugi dan, ali mesec dana koliko bi trajala berba takvih trešanja, jer trešanja vam ne dospevaju odjednom. Mislim, bilo bi najbolje da vam voće dospe odjednom i da sad vi završite berbu i posle toga nema ništa. Voće dospeva frakciono i svaka voćka dospeva frakciono i njih je nemoguće obrati. Primera radi još drugi primer, imam kruške, jer ja od krušaka pravim ekscelencije, od trešanja, od breskvi, od različitih jabuka, mislim, kompletno voće je ovde u igri, a kruška dospeva mesec i po dana. Dakle, mesec i po dana ja mogu da postignem sama čak i da nemam nikakvu pomoć da pokupim svoje kruške. Postoje kruške koje su zrele kada padaju, to su vam stare sorte, a postoje kruške koje se moraju obrati jer ne smiju da padnu na tlo, kao što su recimo Pati Petel, Viljamovka, dakle vi imate jako mnogo tih sorti koje su stone sorte koje se moraju brati. Uglavnom je najvažnija stvar izbor sorti, zapravo da sebi postavite cilj da sada, nakon ovog predavanja i želite da zasvojite svoj voće, kažete ja želim da imam frakcionu berbu, za šta želite vaše voće. Jer mnogo je veliki problem kada se furiozno podižu voćnjaci. Podignete veliki voćnjak, a pritom nemate cilj, ne znate šta ćete da radite sa tim. Niste osposobljeni da recimo pravite ekscelencije, nemate mogućnost da napravite kompote, jer pazite, najvažnija je stvar koliko dugo može da stoji vaš proizvod. Jer vaš proizvod, ako se dobro obradi, može da stoji dugo. Rakije, ekscelencije, one najduže mogu da stoje. One mogu da stoji stotinama godina. I ako ste dobri u tome, ukoliko imate kompletnu mogućnost, dakle logistiku, treba vam, mislim, dobar kotao, trebaju vam dobri uslovi, to je dobar način da čuvate svoj proizvod. Jer stajanjem ona dobije na vrednosti. Kada su u pitanju kompoti, oni stoje 2 godine, sokovi takođe 2 godine, suva trešnja stoji 5 godina, dakle vi ovde imate jako mnogo mogućnosti da upotrebite svoju trešnju ili svoju krušku. Izbor vam je, dakle, ono što ne piše ovde jeste cilj. Najvažnija stvar ovde jeste postaviti cilj. Ako želite za samo vlastitu ishranu, da imate dovoljno voća tokom sezone,
onda ćete prosto da uđete u čitaonicu i da uzmete tabelu u kojoj sam izabrala sorte koje ćete posaditi, a te sorte se mogu naći gotovo u svakom rasadniku, koje će vas hraniti dugo. Dakle, od recimo kruška junska lepotica, pa onda dalje do karamanke. Da imate prosto kruške tokom čitave sezone, jer jako je važno da ne kupujete voće koje se višestruko tretira. Zatim, ono što je važno pored cilja jeste kako ćete izabrati sorte u skladu sa podlogom. Ja se izvinjavam, ja sam na prvom. Kako ćete izabrati lokaciju, jer ovde je lokacija bitna zbog toga što se mogu napraviti velike greške. Lokacija i orijentacija su zapravo povezane. Ovde ne govorimo o orijentaciji unutar voćnjaka, jer ta orijentacija istok-zapad vam ovde ne vredi. Ovde postoji razmaci i voćnjaci se sade u redovima. Ako je dovoljno prostora, dovoljna širina, možete imati 10 redova. Ja imam po 6 redova u svakom voćnjaku i na taj način je urađena raspodela, ali je ovde orijentacija i izbor lokacije su spojeni zato što je mnogo važno da recimo biljke, odnosno voćke koje ranije cvetaju, kao što su kajsije, recimo kajsije vam prve cvetaju, vi morate njih da postavite u zoni koja neće kod njih probuditi prerano cvet. Dakle, najveća bi greška bila da, primjera radi, smokve ubacite u hladu, jer ja imam 60 smokava, od kojih se pravi rakija, odlična rakija, i smokve su vam jedan sastavni deo klimatskih promena. One su najbolji pokazatelj klimatskih promena zapravo, jer šivarski kraj, koji je moj kraj, tu više šljive ne rađaju, dakle imamo veliki problem sa monilijom, ne toliko šarkom, zato što ja imam sorte koje su potpuno otporne i tolerantne na šarku, ali monilija je zaista veliki problem i šljive su vrlo osetljive na mraz, tako da od njih možemo malo da očekujemo. Zapravo je najmanje isplativa voćka šljiva. Ona vam rodi u našim okolnostima jednom u 4 godine. Voćke koje najviše rađaju i svake godine rode jesu smokve. Dakle, smokve su nešto što vas nikada neće izdati. Od njih se svašta takođe može napraviti, pravi se odlična rakija i najveći bi bio problem recimo da vi smokvu stavite na nekoj poziciji hlada, jer tu je zabluda da smokvama treba zid, kuća, nešto gde će se ona pozicionirati. Ja ne znam odakle tu ljudima i svi je nekako guraju pored svojih kuća i tu nastaje problem zato što smokva ima zaista jak koren i onda im nekako upadne u cevi i napravi problem. Ja nemam smokve pored kuće, ja imam smokvik. Dakle, imam jedan veliki voćnjak u kome se nalaze smokve. Te smokve, inače, koje rastu kao grmovi, ja sam izgubila 3 godine, to sam govorila u učionici, da bih podigla krošnju te smokve, jer i krošnja je vrlo važna ovde, orezivanje je posebna tema i orezivanjem sam zapravo dobila krošnju, jer to je jako bitno. Vi možete da kod same smokve zaista kreirate krošnju. Dakle, ovdje je ključan izbor lokacije. Mesto, odnosno jedan deo mog imanja koji se zove kamenik, zato što je kamenito, i koji je izložen suncu čitav dan, dakle tu su biljke izložene suncu u kontinuitetu, tu sam napravila smokvik, ali sam napravila grešku na početku, kada sam kreirala voćnjake bez ovog iskustva, nego, eto, slušala sam ljude sa strane, a verujte mi da je najpametnije slušati sebe. Tu sam posadila 12 kajsija i kajsije su bile izložene suncu. To je nekako zaštićen deo, taj deo je baš topao i mislila sam da će kajsije tu biti zaštićene od mraza. Naprotiv, kajsije su brzo cvetale i gubila sam kajsije u svakoj sezoni, tako da sam bez kajsija ostala. Dakle, jedino od voćaka koje nemam jesu kajsije. I to je mnogo važno, jer shvatila sam da ukoliko neka kultura ne uspeva u mom kraju, treba da se preorijentiše
na kulture koje kod mene uspevaju. Mi imamo kasni rast, a ja sam na 520 nadmorske visine i bilo mi je mnogo, naravno da se može kajsija sačuvati, ali bilo mi je mnogo naporno da je čuvam. U tom smislu vam je izbor lokacije jako bitan, jer morate da znate gde je toplije, gde će biljke ranije da se probude. Zatim, i upravo kakve su mikroklimatski uslovi, da li je tu prisutan mraz. Navešću vam jedan drugi primjer u ovom slučaju. Ja imam šljive, 16 sorti šljiva koje su postavljene na jednom delu. To je strujanje vazduha koje povezuje Kozaru i Prijedor. Dakle, bukvalno je tako strujanje vazduha i te šljive su izložene jakim vetrovima. Ti vetrovi su dobri zbog monilije. Ja sam izabrala takvu poziciju jer je procenat monilije mnogo manji na tom mestu gde su šljive stalno izložene nekakvom vetru, jer se suši, dakle taj procenat vlage oko lista i na plodu se smanjuje. Monilija je veliki problem i o tome ćemo nešto da govorimo, jer je ovde ključan izbor sorti. Navešću vam primjer sorte šljive Jojo, koju sam nabavila kao potpuno tolerantnu na šarku, i to je činjenica. Ona je jako rodna, svojim plodom podsjeća na šarku, na savku, odnosno požegaču, ali ono što je kod nje neverovatno jeste monilija. I što je ovde ključno kada je u pitanju monilija? Zašto je ključan izbor sorti? Zato što se monilija aktivira kasnije, ona se aktivira u jesen. Dakle, tamo već kada izađete iz avgusta, kada uđete u septembar, kada se tresu savke, dakle vi savke berete u septembru, berete većinu čačanki, čačanska rodna se bere u septembru, ona ne dospeva u avgustu, tu kreće nešto malo za jelo. Vi imate problem s monilijom. Ja moram da vam kažem da čačanska najbolja, čačanska rana nemaju problem s monilijom. Zato što posebno čačanska rana iz Stanley sorta, one dospevaju tako rano za berbu, one vam dospevaju u avgustu za berbu i njih monilija ne dotiče, jer monilija traži uslove za razvoj. Za razliku od njih, evo navešću vam primjer, ja sam imala ozbiljnu berbu Stanley sorte i sorte čačanska rana. Ona je prvo, to su fantastični krupni plodovi, one nisu imali nikakav problem s monilijom, iako monilija prati šljive. Ali kada je u pitanju Jojo šljiva, čačanska rodna i dostava kasnije, te šljive se upravo beru kao i savke, tamo negde počinje krajem avgusta, početkom septembra, i tada se stepen vlage povećava i one su apsolutno desetkovane od strane monilije. Ova šljiva Jojo koju sam spomenula, o kojoj većina voćara uopšte ne znam, ja sam nabavila preko nekog instituta i u pitanju je sorta koja je zaista 100% otvorena na šarku. Ta sorta je kasna i najveći problem te sorte jeste to što se bere krajem septembra. Ja sam posadila 20 sadnica, ne više, da bih u tom periodu, krajem septembra, imala berbu šljiva. Vi tada možete da imate jako dobru prodaju. Dakle, kada se kasnije, dakle krajem septembra, početkom oktobra, berba šljiva je u principu prilično, kako kažem, čudna, odnosno kuriozitet. I tada imati sveže šljive za prodaju do kraja oktobra, ona počinje početkom i do kraja oktobra berba, je jako dobar izbor u smislu eventualne prodaje jednog dana. Ali najveći problem sa njom jeste upravo monilija. Monilija zahteva ozbiljne tretmane i o tome ćemo kasnije da pričamo. Dakle, zato su vam važni mikroklimatski uslovi, zato što pravim izborom, prepoznavanjem odnosa vetrova, stepena magle, dakle, kada se pojave tamo magle u septembru, vi morate da znate gde je ona najintenzivnija, gde je jaka rosa, gde su kasni mrazevi, jer mraz nije na svakoj poziciji manja, jer ovde ne možemo da govorimo o tome bašta. Vaša bašta je na jednoj istoj mikrolokaciji, pa čak i nije to, moja bašta je ogromna. Na početku i na kraju nije ista mikroklima. Znači, na početku imam
sneg koji se zadržava nedelju dana duže nego na kraju bašte, što znači da je mikroklima potpuno drugačija. A sad zamislite kada želite napraviti voćnjak na 7 hektara koliko ja imam zemlje, što znači da je mikroklima tu vrlo važna. Uspela sam s nekim sortama sam pogrešila, ali ne bih bila ovde da nisam grešila. Dakle, 10% tih sorti koje sam izabrala nisu dobar izbor, ali da ih ja nisam postavila, vi danas ne biste znali kako da izaberete. Izbor sorti, o tome ćemo puno da pričamo kasnije. Razmak od sadnje koji je ključan i on zavisi od podloge. Mešovita sadnja koja je jako bitna, pa ću vam reći nešto i o tome kako je biljke, koje cveće posaditi da biste imali više oprašivača. Zašto je bitno skidati maslačak, iako se mnogi žale. Imate jako mnogo tih udruga koje kreću s tom pričom da je jako bitno ostaviti maslačak u voćnjaku, ali znate šta je problem s maslačkom? Problem je oprašivanje, jer ako želite da vam se opraši kruška, čiji cvet smrdi, a njen cvet smrdi na kanalizaciju, pomirišite ga, neće oprašivači uopšte da idu na taj cvet ukoliko imaju maslačak. Tako da su ovde neki detalji bitni, jer vi možete maslačak da ostavite svuda okolo za oprašivače, ali ako želite da vam se kruška opraši, onda ćete izgubiti jako mnogo ukoliko ostavite maslačak. Dakle, mešovita sadnja je bitna, da imate biljke koje vam privlače oprašivače i mešovita sadnja generalno kada su u pitanju sorte, dakle unutar sorti i međuvrsna, dakle međusortna sadnja i berba u talasima o kojoj sam puno pričala sada. Idemo dalje. Zašto birate stare sorte? Ja uzgajam stare sorte, imam što se hibrida tiče, imam samo biljevke i o njima sam mnogo pričala, jer zavisi od toga na kojoj su vam podlozi biljevke. Ako su na dunji, onda ste u velikom problemu, ako su na divljoj podlozi, onda ste ponovo u velikom problemu. Problem svakako vam garantuje, kada je na divljoj podlozi, morate da budete mnogo vešti, da joj ograničite krošnju. Jer ako pustite da vam raste kruška, onda imate, recimo, kada je u pitanju jeribasma ili vodenjak, to je krošnja koja može da raste 20 metara krošnje imate. Ako joj pustite, što znači da morate na dobru poziciju da je stavite. Divlja podloga plus plemka jeribasme garantuje vam ogromnu krošnju, to su stoletna stabla. Ali ona je u stanju da da 5-6 tona. Ja imam stoletna stabla, u pitanju je crnica, karamut, zatim gospojnjača, ječmenjača i imam samo malo mednjaču. Dakle, 4 stoletne kruške koje daju svaka od njih. Dakle, svaka pojedinačna daje 3 tone. I to su vam ogromne krošnje, ali one se nalaze solitarno. Dakle, tu nema ni govora o berbi, tu se samo kupe kruške koje padaju, skupljanje krušaka traje tačno mesec dana, toliko im treba da padnu, zavisi od toga kakav vetar pada, nakon toga idu na obradu, obrada podrazumeva njihovo zrenje, morate znati kako da se zrevaju, kako da radite kontrolu tih krušaka i kada su ekscelencije u pitanju, ja svaku krušku prevlačim preko svojih ruku. Dakle, ako vam kažem da je 3 tone da je jedna kruška, te 3 tone se moraju pokupiti, doneti, napunite gajbe i svaku krušku ja pregledam, sa svake kruške se skidaju drške, jer drške ne smeju da idu u ekscelencije i nakon toga se kruške peru i idu u obradu za fond. Dakle, posle toga se pod njih pravi ekscelencije. Zašto vam ovdje govorim? Jer je izbor starih sorti ovdje ključan. Kada su u pitanju viljamovke koje su na dunji, dunja je niska, odnosno slabo bujna podloga, ali su te viljamovke generalno princeza, dakle mi govorimo ovdje o jednoj sorti koja je zaista osetljiva na erviniju, imate problem s ervinijom i taj problem me prati dan danas ne toliko, zato što sam uspela da je na neki način akomodiram na uslove. Naravno, kada sadite voćnjake, jako je bitno da imate oprašivače i o tome strašno treba voditi računa, jer ne možete da posadite samo kruške koje želite,
već te kruške zahtevaju oprašivače. Prosto ne znam sortu koja ne zahteva drugu sortu da bi bolje rodila. Dakle, vi morate uvek da imate kombinacije, primjera radi lešnik, ja imam 250 lešnika, imam 4 sorte koje su uvek u kombinaciji i čak i Lamberta koji je zapravo najbolji oprašivač koji je raspoređen svuda po imanju. Dakle, njega je sam kao dekorativnu sortu, naravno jestivu, rasporedila svuda po imanju kako bi oprašivanje bilo bolje. Jer najveća greška jeste nedostatak oprašivača. Zašto biram staru sortu? Prvo, zato što stare sorte otporne. Ukoliko želite da zaista imate berbu svake godine, birat ćete stare sorte jer ćete uvek nešto brati. Kruške, stare kruške, znači stare sorte krušaka, ove koje sam navela sada, one imaju cvet koji je otporan na mraz. To je jako važno, jer evo sada nemamo berbu, mi imamo tu negde sporadično kruške koje su se održali, mi nismo imali mraza, ali smo imali padavine, mi smo imali ključne padavine gde oprašivači nisu leteli. Dakle, od marta do juna padala je kiša, oprašivači nisu leteli u ključnom periodu otvaranja cveta, nismo imali oprašivanje i na taj način smo ostali bez berbe. Što i nije tako loše jer satrali smo se prošle godine. Ali je ovde najvažnije od svega da su stare sorte otporne. Jer za razliku od ostalih fetelova, recimo i viljamovka, one su malo rodile, sporadično onako cvet koji mogu da se opraši. Stare sorte su rodile, očekujem 10 tona ove sezone. Sezone koje je loša, dakle tretira se kao loša, jer uglavnom voće nije rodilo, ali su te stare kruške koje imaju otporan cvet uspele da se izbore. Otporan cvet vam je prioritet. I ne samo otporan cvet, nego otporna biljka. Stare sorte ne morate tretirati, otporne su na moniliju i vi nemate zapravo nikakvu obavezu prema njima osim da ih orezujete. Orezujete ih da bi im kreirali krošnju. Kreiranje krošnje je vezano za vas lično, jer postoje neke sorte jabuka koje rastu jako u visinu, mislim, kada je na divljoj podlozi, vi prosto, evo, možete imate trešnju na koju se ne možete popeti, na koju ne možete da oberete i šta da radite, možete samo da gledate u nju i da se divite, ništa drugo. Jer ja sam na imanju zatekla trešnju koja je visoka trenutno 22 metra. Ja mogu samo da je gledam i ništa drugo ne mogu da radim s njom, zato što ja ne mogu da se popnem, mislim, kako kažem, ne mogu da rizikujem svoju živu da se popnem gore, ne može da se dohvati i njene grane su već visoko, što znači da ona ima svoju ulogu hrani ptice, ali vi to ne možete da dopustite u svojim voćnjacima. Što znači da podloga, divlja, plemka, bilo koje sorte trešenja daje vam ogroman rast. I zato je bitno njih kontrolisati. Navešću vam i tu primer jabuke kožare koje imam, one su na divljoj podlozi. Ono što njih karakteriše, jer podloga vam zaista generiše kakva će biti bujnost, ali nešto postoji i u samoj sorti, dakle i plemka vuče svoje osobine. Ona raste u visinu u špic, dakle ona vam ima neko vreteno koje je usko, mnogo je nezgodno za berbu. Imam nekih 10-ak naslađenih stabala gde, kako vam kažem, ne znam ni kako bih to odradila, a da to ne padne i ne ide u obradu. Ako želim da berem kao stonu sortu, jer kožara je zaista i na tržištu čak poželjna kod onih koji poznaju stare sorte, onda je neophodno orezivati, dakle formirati krošnju. Ja mogu vama da uslikam za učionicu da vidite kako sam ja orezala nju i kako njoj kreiram krošnju kao trapez, dakle ja nju spuštam. Ja sam izgubila 2 godine s njom, 2 godine plodonošenja izgubljena, ja nju non stop vraćam dole. Dakle, umesto da ide gore, ona je već trebala da da rod, imam pored nje istu takvu koju sam pustila da bude raste prirodno i nju koju sam vratila grane, stalno razvlačila ovim, kako se zove, rafijom i kamenjem, dakle vi morate da razvučete te grane. I ja sam dobila trapez gde mogu sve bez pentranja da oberem. Jer, zašto vam ovo govorim?
Ako želite da kreirate voćnjak, vi morate u startu da znate šta ćete dalje da radite s njim. Jer to je ono što samo kontrolišem u učionici. Kada vidim da je neko posadio voće, pa onda pustio da mu odozdo rastu krošnje, morate da znate da to morate da održavate, da se mora kositi, da se mora prići toj voćki i da morate da berete jednog dana. Ne možete vama da posadite voće i da kažete dobro, to je sad urađeno. Zatim se mora orezivati, krošnje se mora vraćati, jer najveća greška je, ušla sam u voćnjak skoro, koji je tako gusto posajen zato što je došao neki stručni kadar koji je objasnio da se tako sadi voće. Dakle, to su kajsije na dunji koje su ubačene na 4 metra razmaka. Mislim, kako da vam kažem, 4 metra razmaka podrazumeva izuzetno stručno orezivanje. Što znači da to može da posadi neko ko zna šta znači usko vreteno, ko razume orezivanje, a ako vam neko da savet da vi tako posadite svoj voćnjak, onda ili ćete ići na obuku ili ga nećete poslušati. Jer ukoliko ne želite da se bavite orezivanjem, jer tu je potrebno zaista puno znanja za usko vreteno, onda ne možete da sadite na takvom razmaku. Za 3 godine vama se krošnje susreću i imate užasnu situaciju. Tako da taj voćnjak koji sam skoro obišla, tu mora svaka druga voćka da se čupa. Zamislite vi koja je to sad situacija. Zato što je taj stručnjak koji je dao savet prve 2 godine orezivao, u 3. godini nije, jer ga nisu platili, u 4. nije, u 5. godini imamo haos koji ne može da se reši osim čupanja sadnica. Uglavnom, zakon tržišta ne prepoznaje stare sorte. Uloga moja u mom vlastitom životu jeste da stalno pričam o tome. I ja sam probala 3 dana pričajući o tome, pokušavajući ljudima da govorim u kakvoj smo gabuli zapravo i da mi je mnogo zanimljivo to što ljudi ne znaju šta se dešava, jer ovo nisu teorije zavere, postoje zakoni koji su dati na izglasavanje, paket zakona 5.7.2023. godine je taj paket dat u Evropski parlament na izglasavanje, tako da to što mi nismo Evropska unija, to ne znači ništa. Recimo konkretno BiH nije Evropska unija. Zakon tržišta je surov. On će nas sve naterati da poštujemo te zakone. Dakle, zakoni koji nam se trenutno donose na spavanju, jer niko od nas ne zna da ti zakoni donose, osim nas koji se fanatično borimo za ovu planetu, oni će dovesti ljude u ruke korporacijama. Dakle, korporacije preuzimaju naše živote. I ja sam 3 dana govorila o tome i moja uloga da stalno o tome govorim i zato i vama stalno govorim, zato što ako se probudi jedno biće, jedna osoba na ovom predavanju, ukoliko shvati ozbiljnost situacije i ide u pravcu nezavisnog domaćinstva, jer šta god pričali, vaše nezavisno domaćinstvo je vaše domaćinstvo i ne mogu da utiču na vas, šta god pričali o genetskoj modifikaciji, da neko može da uništi vašu baštu, jer i te sam argumente slušala ovih dana, to nije tačno i to je već, o tome niko ne zna toliko dobro, tako da ti patenti, ti Terminator patenti nisu u opticaju, zato što je Monsanto na sudu. Uglavnom, jako je važno samo da vas ništa ne sprečava na ovom putu, da idete na putu kreiranja nezavisnog domaćinstva, jer ja jesam to uradila. Znate, ja sam i tim ljudima ovih dana rekla u redu, makar imate gde da se sakrijete. Evo, ja ću da otvorim svoje imanje, pa ćete imati hranu. Ali je jako bitno na vreme misliti o tome. Zakon o tržištu ne prepoznaje stare sorte i to je najveći problem. Jer stare sorte su, ako ste mogli da shvatite iz ovog što ja sam upravo rekla, one su otporne. Dakle, vi nemate problem s monilijom, imate u tragovima, imate problem s monilijom nekih 10%. Ali on je u tragovima, tačno se zna koje sorte imaju problem s monilijom, koje ne. Recimo Šantelijeva imaju problem s monilijom, a oni blizu kao jojo sorta. Tu postoji među sortama razlika, ali je definitivno su one samostalne. Jer ako želite da imate bio voćnjak, neophodno je da se bavite starim sortama. Stare sorte, ja imam 98% starih sorti. Ja se uopšte ne uzgajam, te viljamovke su prosto se tu zatekle. Ja nikada ne bih posadila viljamovku, jer su viljamovke princeze koje zahtevaju odnosno slugu. Dakle, vi morate njima da služite više nego drugim sortama. I kada sam to shvatila, ja sam rekla ne,
gospođice, ili se adaptirajte ili vas puštam da budete ukrasno bilje. Dakle, to nije bitno. Ja ne moram da jedem tu viljanu, imam puno krušaka, ali izvolite, na vama je sada red. Jer Erviniju pobeđujemo isključivo dizanjem imuniteta. Vi Erviniju ne možete drugačije da pobeđujete. Vi možete samo da dižete imunitet svojim biljkama. I ja sam to odradila. Malčarkama, malčiranjem, aktivatorima o kojima ćemo sada da pričamo, podigla sam imunitet i apsolutno ja više ne tretiram svoje biljke čarovima. Sve sam prepustila prirodi. Zakon o tržištu ne prepoznaje stare sorte. Šta vam to konkretno znači? To znači da ne postoje, kako kažem, sortne liste gde ćete vi da uđete u neki market i da nešto prodate. Može se desiti da prodate, naravno, svoj kontingent, recimo kožare jabuka na pijaci ili negde, ali ne postoji u marketu ta sortna lista gde će oni da kažu to je kožara jabuka i prodaje se kao kožara. Ona će se prodati možda kao jabuka ukoliko je prihvate. Ali novi zakoni koji se donose, dakle koji su na izglasavanju u Evropskom parlamentu, će i to da spreče, zato što nećete moći da prodate bilo šta što nije sertifikovano. Dakle, to je taj jedan zakon. Jedan zakon je, jedan deo zakona koji je ovde upitan, jeste upravo to da ako nije sertifikovano seme, sertifikovana sadnica, vi nećete moći da prodajete, mislim, ali možete da se nahranite. Uglavnom, ono što je dalje bitno jeste značaj polifenola. Značaj polifenola je, o polifenolima postoji čitava epizoda na YouTube kanalu, jer polifenoli su najbitniji, dakle oni štite, biljka ih luči zbog sebe, ne zbog nas, ali u pitanju su najjači antioksidansi koje možete uneti u svoj organizam. I polifenole stare sorte luče mnogo više, 10 puta više nego neka jabuka koja je razmažena. Zašto? Zato što ukoliko svoju voćku izložite predatorskom lancu, dakle pustite da ih jede list na vaš, kao što svi sada jure i za nešto proganjaju listu vaš, pa zatim pustite nekog zapredara, pustite da bude izložena predatorskom lancu, ona razvija 10 puta veću količinu polifenola nego sorte koje su razmažene. Ako imate razmaženu viljamovku koju prskate na 15 dana da bi ona uopšte mogla da opstane zbog jerbenija, vi onda imate problem. Naravno, nju prati monilija. Monilija je zapravo naša najveća drugarica u voćnjacima. Zatim, ono u što duboko verujem jeste da mi genetski nismo predodređeni da jedemo sve i svašta. I kada bi čovjek jeo ono što raste u njegovom kraju, dakle, kada bi se zaista hranio onim što su uzgajali njihovi praotaci, tu ne bi bilo problema, jer postoji genetska šifra u koju duboko verujem. Dakle, ja se zaista ne hranim hranu koja nije iz našeg podneblja, mislim, ne unosim je, jer je najvažnije od svega da ta genetska šifra u nama postoji. Zatim, tretiranje komercijalnih sorti višestruko. To je najbitnija informacija koju stalno govorim, jer se jabuke tretiraju 27 puta. Znači, kada vi kupite jabuku u marketu, vi plaćate 27 tretmana te iste jabuke. Ta genetska šifra je nešto, mislim, čemu treba svi da se zadivimo. Zato što je jako važno, mislim, kako kažem, možda se nekada nije toliko govorilo o bolestima, pa smatramo da su stari ljudi bili zdravi, ali zaista jesu bili zdravi. Jer ja poznajem stogodišnjake. Ja imam u selu stogodišnjake, to je staračko selo, koje ima samo 2 domaćinstva koje su aktivna. I ti ljudi, oni su vitalni i sada. Dakle, pitanje je da li ćemo mi da budemo vitalni jer jedemo, ne znam, voće koje nikada nismo videli, koristimo začine koje nikada nismo videli. Kako da vam kažem, nas je mnogo lako reći da je tamo neka biljka koja je, eto recimo, stevija, mi steviju koristimo, a pritom, kako da vam kažem, nećemo med da uzmemo. Mislim, to su, najvažnije od svega jeste što mi stalno unosimo te neke senzacije u sebe. To su senzacije, recimo, koristimo čija semenke, a nećemo koristiti amarant. Amarant je divlja biljka koja raste oko nas. Amarant ima gotovo isti sastav kao čija semenka.
ali je nama mnogo lakše da čiju, koja kada je mi posejemo jeste zapravo samo uloga fitoremedijatora i ona je cvet. Ja u bašti neću vam dati sigurno seme, a imate divlje amarante, dakle štir koji raste svuda oko vas, od koga možete se hraniti, imate čija semenke. Mislim, to su ti kretanje ljudskog apsurda u prirodi, ja to tako zovem. Jer deda koji je znao sve veštine, koji je sve živo radio kalijem, je znao da posadi voćku, on je sve to znao, od njega niko nije naučio, njegov sin jedva čekao da napusti selo i da ode negde u neku fabriku ili neki grad da radi, da bi njegov unuk sada hteo da se vrati i plaća obuku da bi naučio to što deda zna. To su vam strašni apsurdi i kruženje apsurda u prirodi. Idemo dalje. Ono što vam je najbitnije, naredni slajd, kada planirate svoj voćnjak, najvažnija stvar jeste da odredite međe. Međe su vam bitne zato što postoji zakonski okvir za međe, jer to je često pitanje koje se spominje na platformi, je gde da posadim svoju voćku i šta pripada kada pređe od komšije. Sve što pređe od komšije pripada vama, dakle grana koja od komšije pređe kod vas je vaša grana, dakle to je vaša hrana. Ako vaša loza tikve ode kod njega, tikva je njegova, zakon tako nalaže, dakle zakon. Ako imate drugačije odnose s komšijom, to je nešto drugo. Ako vaša krošnja pravi hlad njemu, on ima pravo da traži da skratite krošnju. Dakle, mnogo morate da vodite računa o tome, jer ukoliko stavite na pogrešno mesto vašu voćku, vi možda nećete sebi napraviti problem, ali hoćete onom ko će vas naslediti. Onaj ko će vas naslediti i onaj ko će naslediti vaše komšiju, jednog dana mogu ozbiljno da zarate zbog toga. Prema tome, obavezna udaljenost je polovina predviđene širine krošnje. Da biste znali koja je predviđena širina krošnje, morate da znate koja je podloga i koja je sorta. Idemo na naredni kadar. Ovo je samo kratko podsjećanje na ono što smo pričali prošli put, jer kada već isplanirate svoj voćnjak, kada odredite razmak među njima, već ste izabrali sadnice, jer ja sam to radila mnogim baštovanima na platformi koji su ušli s baštom, oni su tražili, imali smo čak slučaj sa Miroslavom koja je već napravila rupe. Znate, njoj je neko rekao da je to razmak taj i taj i ona je već napravila rupe i nije kupila sadnice. I onda sam ja morala da uklapam podloge sa sortama, da bi uopšte taj razmak mogao da se upotrebi. Znači, kada ste vi sada izabrali sorte, birat ćemo ih sad dalje, ali kada ste odredili na kojoj poziciji će biti vaš voćnjak, kada ste odredili međe, sada je bitno da se odmah i u startu zaštitite od komšije koji tretira svoje voćnjake. Jer ako želite bio voćnjak, osim što vaša lokacija mora biti odvojena od puta, dakle morate da vodite računa da li se teški metali slivaju tu, jer ja nikad još nisam napravila voćnjak niz put, nego uz put. Jer ako vam je voćnjak niz put, sve što je na putu sliva se vama u zemlju. Znači morate voditi računa o padavinama, jer ako klizi, dakle ako padavine idu u vašem pravcu, onda ste u velikom problemu. Tu se ne može pozicionirati voćnjak, osim ako niste vi iznad puta. Primjera radi, da ovo ne bude neka vrsta, kako kažem, hipoteze. Ja imam put, dakle put, asfaltirani put prolazi preko mog imanja. Deli imanje na pola i taj put nije čak ni prometan, ali meni je sasvim dovoljno to što će proći recimo komšin traktor ili će automobili proći tu da bi njemu došlo posjetu. Promet u mom selu je vrlo mali. Dakle, prođe možda nekih 5 vozila dnevno, na dnevnom nivou. Ali je to toliko čista sredina da kada vam prođe jedno vozilo, vi osetite smrad. Toliko je to čista sredina i meni sasvim dovoljno da ja ispod puta još nikada nisam isplanirala, to je deo koji ima divlje biljke, fitoremedijaciju koja je postavljena i na tom delu nema apsolutno nikakvog voća zato što se može slivati biljke. Čak imam smokvu koja je pozicionirana na jednom mestu
gde je komšija, zamolio me da mu pomognem, je bio stariji čovek, sada već nije živ, zamolio me da mu dopustim da na toj poziciji dolazi čovek koji mu reže drva. On je okretao auspuh prema toj smokvi i ta smokva apsolutno više nije za beru. Dakle, ja čak ni to ne radim. Ovde je jako bitna fitoremedijacija i da ne bismo o tome pričali, dakle, treći korak na koji morate da mislite jeste postavka fitoremedijacijnih blokova, jer pre nego što posadite vaše biljke, odnosno vaše voćke, vi morate da razmišljate o fitoremedijacijnim blokovima, jer kada ste izabrali lokaciju, odredili među, postavili fitoremedijacijne blokove, tek sada ste spremni da radite sadnju voća. Sada možemo da idemo zajedno u rasadnik i da vam kažem na koji način ćete napraviti pravi izbor. Dakle, idemo na sledeći slajd. Da vam dam još jedan savet, u pitanju je, dakle, na fitoremedijaciju postoji prošlo predavanje, ja se tu ne bih zadržavala, dala sam tačne predloge kako zaštititi i baštu, na isti način zaštiti voće. Pre nego što uopšte počnete da pripremate, pre nego što odemo u rasadnik, jer sad ćemo onako da zamislimo kako smo zajedno otišli u rasadnik, potrebno je da naučite kako se radi priprema korena pre sadnje. I ovdje ima dosta slovnih grešaka. To je ono kada pre nego što sam promenila naočare. Uglavnom, prvo možete da dobijete otvoreno korena sadnice ili zatvoreno korena. Ako su one kontejnerske sadnice, one mogu da stoje duže za razliku od onih koji su otvoreno korena. U svakom slučaju, svaku od tih sadnica je potrebno rastreti, dakle, otvoriti, skinuti sve ono što se nalazi oko nje, da bi se odradio pregled korena. Makar to ja radim na takav način, jer ne znam kakav je sastav svega onoga u što su oni upakovali svoju sadnicu. Potrebno je da pregledate, da odstranite sva oštećenja koje su potencijalna, zatim da se žile obavezno skrate zbog matričnih ćelija koje se nalaze u korenu, jer ako skratite žile, vi na taj način provocirate mikrokorenčiće. Dakle, sama voćka se ne hrani od centralnog korena, niti od velikih korenova, ona se hrani mikrokorenčićima, tako da imate onaj kratak video gde vam pokazujem kako se zapravo hrani jedna voćka, jer tu nastaje problem i kod ishrane i kod navodnjavanja, gde svako uzme kantu i stavi uz stablo voćki, pritom tu ni blizu nije koren koji će da je hrani ili koji će da je za navodnjavanje i često imate taj sistem kap po kap koji je postavljen upravo tako. Biljka se hrani lateralno iz lateralnih korenova i vama je sada u cilj da pravilnim urezivanjem, kada dobijete tu voćku, odnosno kada hoćete da posadite, okrenete koren, pregledate da li ima nekakvih hrana. Ako želite da se bavite voćarstvom, voćarski balzam vam je neophodan, dakle vi morate imati makaze voćarski balzam, uvek vam je potreban kod njih. Potrebno je pravilno je odrediti i onda ja taj koren potopam sat vremena u rastre zemlje, tekućeg biljnog đubriva i vode. Možete bilo koje tekuće biljno đubrivo, ja koristim ambroziju. Idemo dalje, sada ću vam navesti primer nekih podloga, jer od podloga zavisi kakav je razmak. Evo vidite, ovdje vam je u prvoj koloni vrsta podloge, zatim kakav je razmak tih podloga. Dakle, ako želite da kupite sadnicu, našli ste u rasadniku, primarno gledate podlogu na kojoj je ta vrsta, ta sorta koju želite da kupite, bilo koja sorta jabuke, jer to je taj razmak koji je neophodno postaviti. M9 3-4 metra, M4 4 metra, dakle ove tabele su postavljene, mislim da ih ima čak i u čitaonici, ne bih se ovdje zadržavala. Ovo vam je za jabuku, a ovo su podloge koje sam ja koristila. Dakle, ja ne mogu da govorim o podlogama koje nisam koristila, ja ne volim pričam napamet. Dakle, ovo su vam sve podloge koje sam ja upotrebila na svom imanju. Idemo dalje, kruška. Kada je u pitanju kruška, tu imamo divlju podlogu i dunju. Evo vidite, 4 do 6, poželjno je 6.
poželjno 6, ne 4, jer 4 podrazumeva usko vreteno, divlja podloga 8 do 10. To je tako. Čak su za neke sorte, opet i tu treba voditi računa koje sorte pitanje, što sam rekla, jer je pasma. Za nju je potrebno, nju je najvažnije solitarno staviti. Jer 10 metara nije ništa, recimo, za karamut, koji je star 70 godina. To vam je ništa, ona ima široko plošnju. Idemo dalje, šljiva. Ovde je sve dženarika, 6 metara. 6 metara poželjni razmak, može i više. Evo trešnja, sve ono o čemu sam vam ja pričala, to su, idemo dalje, trešnja. Ovde je sve ono o čemu sam pričala, jer sve ih imam, sve od podlog imam. Znači, sejanac, divlja trešnja, 8 do 10, kolt. Kolt i magriva vam se razlikuju, jer magriva može, penovito, peskovito, za razliku od kolta. Hoću da kažem da izbor podloge zavisi od toga i kakva vam je, kako je tlo, morate da poznajete to tlo. Ne morate da radite nikakav pH tla pre nego što sadite, jer postoji čitav jedan niz biljaka koje vam ukazuju na pH tla. Dakle, vi tačno možete znati da li je kiselo ili bazno tlo, ali je bitno da znate da li je propusno ili nepropusno, da li je glina u pitanju, jer ako imate glinu, onda tu nećete staviti krušku, ono vam to ne podnosi. Dakle, mnogo je važno da znate kakva tla. Gizela vam je patuljasta i višnja se može upotrebiti kao podloga za trešnju, ona vam je srednje bujna ši. Idemo dalje, višnja, njih imam na sejansu i na koltu i to vam je ta razlika, ali ono što je kod višanja dobro, one sorte su zaista dobre, one mogu da stoje dugo i zaista mogu da idu na prodaju. Ali kada je u pitanju sorta koja je stara, autohtona sorta, to je ta cigančica, tako se zove, ta sorta nije stona, ona ne može da stoji i ona mora odmah u toku dana da ide na upotrebu, ali prednost te sorte jeste što možete da stavite koštice u džep i da zasnujete svoj voćnjak. Dakle, ona se razmnožava iz koštica. Nju uopšte ne morate da kalite. I to je velika prednost, jer zamislite hipotetički situaciju da želite, ne znam, da otputujete, da se preselite negdje daleko i da želite da jedete baš tu višnju koju ste jeli kad ste bili mali. Vi možete samo da te koštice ponesete sa sobom, da stratifikujete u nekoj maloj posudi i da napravite voćnjak mnogo daleko od dedovine, a da pritom jedete ukus svog detinjstva. Idemo dalje, breskva. Sejanac 6. Vidite, 6 metara vam je obavezan rad. Šta to konkretno znači? Vraćamo se na obaveznu među, udaljenost od međe, znači ako je njena predviđena krošnja 6 metara, vi ćete od međe saditi 3 metra. Dakle, 3 metra od međe obavezna udaljenost kada je u pitanju ova krošnja. To su vam neka pravila, kako da vam kažem, meni je mnogo smešno kad ljudi tako, eto, tek tako uđu i hoće da nabacaju nekakve. Ja sam to videla, vidim ja svašta. Gde neko, eto, na 2 metra ubaci različite vrste voća, pa eto, imali smo jednu gradsku baštu gde se breskve sadile na 2 metra, 2,5 metra, apsolutno bez ikakvog predviđanja krošnje, bez ikakvog razmišljanja da će sutra te krošnje da se sudare. Znači, šta imate kad imate haos, gde ne može ništa da se opraši, niti šta može da se bere. Niti može takva voćka da bude zdrava. Jer ovi krošnje o kojima vam pričam, odnosno ovi razmaci o kojima vam pričam, jesu za bio voćnjak. Dakle, najvažnije od svega jeste da mi pričamo o bio voćnjaku koji treba prozračnost, koji treba drugačije karakteristike nego intenzivan voćnjak koji se prska hemijom na 15 dana. Idemo dalje, kasija. Dženarika 6, ali to vam je, kažem, neka prosječna vrednost. Dunja na sejancu 405. Pravilno rezivanje može 4. Sada idemo na bobice. Kada su pitanje aronije, razmak 2x4, ja savjetujem čak i veći, zato što je krošnja aronije 4 metra. Evo, moje aronije su već 4 metra, imaju krošnju. Jer kada se aronija sadila, jer
aronija, ovo je predavanje staro i tu nisam imala ovo iskustvo sada, jer kada se aronija sadila, ona je bila jako popularna, dakle masovna pojava aronije, ali niko nije došao do njene 15. godine. Mislim, ja sam došla. I tada kada se sadilo, to vam je čak i tu bio predviđen razmak 2x4. To je razmak koji vam daju rasadniku. I taj razmak nije dobar, zato što njena krošnja je 4 metra već sada. To su ogromni žbunovi, dakle, koji svake godine rastu sve više. I ne zahtjevaju neko orezivanje, ja ih baš nikad nisam orezivala, i svake godine intenzivno rađenju. I zaista jedan grm može da da do 10 kg aronije, to je dobar izbor ako znate šta ćete s njom. Ovdje sam vam dala preporučene sorte koje imam ja, vrlo sam zadovoljna, jako volim te voćke koje ne traže ništa, dakle samo da ih sadite i nakon toga da ih berete. Ali, rekla sam, ja imam već sudar, ja sam se držala te predviđenog razmaka, držala sam se toga, a trenutno imam sudar krošnje, što uopšte nije dobro. Imam nevolje kod sadnje, što nije dobro, to je frustracija, aronija se bere u avgustu, dakle počinje od avgusta do kraja septembra i vi imate u najtopliji period kada morate se boriti još sa granjem koje kao da je živo. Znači 4x4 minimum. A što se jagoda tiče, idemo dalje, o jagodama neću puno da govorim, zato što, mislim, to su kulture koje ostaju 4 godine na gredici maksimalno. Ja ih sadim u perovom dele sa slamom, puno hraniva unutar same gredice, morate skidati stalone, staloni se skidaju do avgusta. Kada donosite odluku da li ćete da je razmnožite ili ne, izbor jagoda je od ključnog značaja, jer ovdje možete napraviti velike greške, ukoliko neko da sortu koja recimo nije dobra, prosto nije tako rađajuće kao što vam je to rečeno i na taj način izgubite puno, ali nešto, kako vam kažem, to je nešto što 4 godine bude na jednom mjestu, mora se presadi, prema tome tu nisu fatalne greške. Fatalnija je greška kada posadite na pogrešnom razmaku krušku ili čak orah. Ja imam puno oraha, nekih 50 komada. To su sve na kalemljeni orasi, na meči kalemljeni orasi kako kažem, šampion, jako krupne sorte, imam nekih 10 različitih sorti i svi su nisu sejanci, dakle svi su kalemljeni, što je jako bitno, jer naravno na sejancu, na orahu su kalemljeni, jer kod njih vam je veliki rizik, primjera radi, ako neko želi da vam proda svoje sejance. Dakle, kaže, moj matični orah daje odlične plodove i onda od njega je umnožio, puno uzeo orah i napravio sebi rasadnik. Veoma za 10 godina, koliko je potom da on prorodi, mislim u principu to je neki prosek, vi ne možete da znate kakav je taj orah, jer se može desiti da od matičnog stabla bude jako loš orah. Jedino bi bilo dobro onda kalemiti nekakve bolje sorte, mislim šampion najbolja sorta na sejancu. Idemo dalje, dakle ovdje sam napravila komparaciju jagode za 4 godine, tu nisu fatalne greške, ali su fatalne greške ako napravite recimo grešku sa oracima. Maline, ona je, zapravo severna ekspozicija je dobra, mislim ono što vam je kod maline najvažnije jeste da ona traži nosače. Kod kupine i maline je to ključno i svi od poštovana koji dođu na konsultacije znaju da ja savjetujem one kulture koje su za amatere. Dakle, ljudi koji nemaju nikakvo iskustvo nisu maline. Ako želite maline i kupine, onda morate znati kako ćete ih rezivati, skidati zapretke. To uopšte nije jednostavna kultura, za razliku od ribizla, od aronija, od borovnice čak ili ogrozda, to su kulture koje samo sadite i berete. I tu je velika razlika između toga. Kod malina imate jako mnogo sorti, ovo su sorte koje ja imam, polana vam je dobra sorta, imate malinu u bojama, imam crnu malinu, žutu malinu, belu malinu, različite sorte, sve su one zapravo tu negdje istog ukusa, ali je najvažnije od svega da se one označavaju izdancima, što znači da ako želite da napravite malinjak, možda je najpametnije da kupite 4-5 različitih sorti,
da ih probate i da onda njih umnožite i da uložite možda godinu, dve života, a da pritom sami proizvedete celi voćnjak. Dakle, ne mora da kupite sadnice, nego možete sami da napravite sadnice i da proizvedete voćnjak. To ja savjetujem svakog. Što se tiče maline i kupina, ne bi se tu zadržavala, ja ih uzgajam položenicama, odnosno razmnožavam. Možeš dalje na naredni slajd. Jer je to najefikasnije razmnožavanje, ali kada ovo radite morate tačno da pratite šemu razvlačenja novih izdanaka. O tome ću možda jednom prilikom nešto i da snimim, s obzirom da se uglavnom, kao što vidite, bavim voćarstvom, a YouTube kanal je baštovanstvo. To je zato što ne volim da mešam pojmove i ne volim da saštarim, da tu sad bude svega na jednom kanalu, jer mi imamo novu metodu. Ono čime se bavi kanal jeste sasvim nova metoda u baštovanstvu i ona je zaista zahtjevna. Zatim idemo na ribizle. Ja imam sve vrste ribizli, josta, ovdje nije navedena, jako bi bilo dobro imati jostu, jer one čak dospevaju različito vreme. Ovdje imate, prvo kreću crvene, zatim crna, pa na kraju bela ribizla i sve su različitog ukusa. Jako dobra stvar oko njih jeste što su grmovi i što ne zahtevaju apsolutno nikakvu obavezu. Borovnica ne urezuju se, dakle ja ih čak i ne urezujem. Dalje, borovnica, imam 50 novih sada. Ono što vidite na YouTube kanalu što je bilo pokriveno, to su sve borovnice. Borovnice rađa svake godine, zahteva ekstra kiselo tlo, postoji epizoda, kratki video na YouTube kanalu, neću se zadržavati oko toga. Rečno đubrivo se pravi od iglica, mislim da sam je o tome pričala čak, jer je jako važno da je njoj potrebno ekstra kiselo tlo i onda nemate problem s njom. Dakle, za nju je potrebno pripremiti rupe čak sezonu pre sadnja, gdje ćete da se meša đubrivo, zemlja i borove iglice. Dakle, to mešate i tek naredne sezone tu ubacujete borovnice. Ogroz josta. Ogrozu sam snimila kratki video, u pitanju je jako, evo možete svašta sam ovdje napisala, ali ću skratiti pošto imamo još dosta predavanja. Ovdje imate oporne sorte koje su apsolutno prilagođene biouzgoju. Možete orezivanjem da dižete krošnju, ne moraju da budu grmovi, ali apsolutno su jedine kulture koje apsolutno ništa ne napada. Dakle, vi ovdje imate izbor da posadite kulture i da ih samo berete ili da sadite kulture i da učite kako da ih održavate. Idemo dalje na kalemljenje, narednim. Ovdje ćemo proći samo sve tipove kalemljenja koje sam ja radila i neću se ovdje puno zadržavati pošto imamo rok da završimo predavanje, ali želim da ih vidite, pa tako idemo brzo. Ajmo na naredni kadar, kratki spoj, ovaj prosti spoj ili naredni kadar engleski spoj koji je varijacija prostog spoja, je najvažniji recimo kod limuna. Limun se na ovaj način, naranđa, mandarina, ako želite to da uzgajate, a onda iz koštice možete podignete podlogu i onda ćete na ovaj način da je kalemite. Ja ću vam reći koji je moj omiljeni. Idemo dalje, stoji sa strane. Sve je ono što sam ja radila. I svaki od njih je efikasan. Ovdje vam treba asistent. Ono što mi se ne sviđa ovdje jeste što zaista ne možete sami, jer vam treba neko da podržava ovu reznicu. Jako je bitno premke, reznice pripremiti na vreme. Dalje idemo, spojna isečak. To je nešto što radim često, potrebna je malo veća preciznost, ali zato ću vam pokazati šta vam ne zahteva preciznost. Idemo dalje pod koru. Ovo je također jedan od vrlo efikasnih načina kalemljenja. Ja savjetujem da sve od ovoga probate, jer da nisam sve probala ne bih znala kako se radi. Idemo kalemljenje na procep koji je za amatere. Ovo je najpoželjnije kalemljenje za amatere. Dakle, ako ništa ne znate da radite od sljedećeg, nemate precizan rez, nemate preciznu ruku, ovo je na procep, imate brošuru ili kako se ono zove, prezentaciju koju sam napravila na ovu temu kada sam lionsku ranu, radila sam kalemljenje lionske rane i to sam tada fotografisala, jer
kažem, YouTube kanal ne ide u tom pravcu, ja ne želim da to snimam, ne želim da snimam rezivanje, gdje imate jako mnogo tutoriala, mnogo vrhunskih prijatelja mojih koji imaju te YouTube kanale, koji su s tome posvetili, to je njihova tema i nema potrebe da im ja oduzimam pažnju time. Mislim, oni to rade jako dobro. Uglavnom, ovo vam je najjednostavnije i prilagođeno je svim amaterima, idemo dalje. Ovo je najbolje za ruže. Recimo, na ovaj način možete da kalemite ruže i vrlo je efikasno. Idemo spavajući pup. To je ono što sam radila, to su vam na ovaj način se kaleme orasi. Ne možete, znači niti jedan od prethodnih tipova kalemija, osim recimo prosti rez ili engleski, odnosno prosti spoj, engleski spoj mogu, ali nisu toliko efikasni, ali kalemljenje na spavajući pup vam je izbor kada želite da kalemite orak. On se radi u avgustu. Idemo dalje. Dalje je tema stratifikacija semena, tu se neću puno zadržavati, ovo imate u čitaonici jer postoji dva načina ako želite da kalemite. Dakle, ako želite da proizvedete sami svoje sadnice, što da ne, to je vrlo jednostavno. Potrebno je da nabavite semena, da radite stratifikaciju i da dođete do tih sejanaca. Dakle, sejanci kao podloge su divlje podloge koje ste dobili iz Koštica i nakon toga, nakon jednogodišnjeg tretmana te divlje podloge, ona je spremna za kalemljenje za narednu sezonu, tako da je svaka vaša sadnica koju kupujete dvogodišnja ili trogodišnja, u startu je to tako, jer one su kalemljene, dakle podloga 1 godinu raste, nakon toga se kalemlje. Šta je ovdje bitno? Bitno je prvo da pogledate sve ove stratifikacije, dakle vrednosti za stratifikacije, koliko vam dugo u stratifikli stoji jabuka, kruška, trešnja, pre nego što se iznosi. Stratifikacija je način gdje mi zapravo imitiramo prirodu, jer u prirodi kada padne seme jabuke prezimi vani, da bi niklo u rano proleće. A nije poželjno da vam biljke niknu prevremena, jer onda imamo jako loše podloge, zapravo te podloge stalno nekako prati loš imunitet. I upravo od toga, kada obratite pažnju ovakve stvari, onda hoću kažem od vas zavisi kakav će biti kvalitet tih sadnica. Odnosno, ne mogu da kažem kvalitet, onda to je nekako tržišna vrednost. Imunitet tih sadnica, jer vi treba da kreirate bio voćnjak, tako to je vama cilj. Ako želite da ga kreirate, vi morate da uložite vreme da to zaista i bude bio voćnjak, jer ne može tek tako da se baci nešto i da vam to bude otporno. Od toga nema ništa, ovo nije magija. Kao što vidite, mnogi su ušli čak i u permabašte, dakle u permamodele očekujući magiju. Ljudi ulaze u biobašte očekujući magiju. To je zato što smo mi razmaženi, mi smo navikli da postoji neko dugme koje nam rešava probleme. Boli vas glava, popijete tabletu i ona prođe. Dakle, niko se ne bavi uzrokom ovde, ali bitno da je tableta učinila svoje. Taj sistem primenjujemo na sve vrednosti u životu. Primenjujemo i na baštu, primenjujemo na voćnjak, jer uvek kad mi neko postaje pitanje daj mi nekakav recept kako da se rešim neke bube. Pritom, ili koju ću sad biljku da posadim da rešim te bube. To nije čarolija, to nije nešto što će jednim potezom da se reši. To je čitav jedan sindrom aktivnosti da biste uopšte mogli da imate jedan kvalitet, a da pritom ne morate oko toga da radite. Dakle, na početku i tekako mnogo radite da biste došli do faze kao što sam ja, gde ja se okrićem i kažem da ja živim u raju. Dakle, 15 godina sam neprekidno radila. Da bih se sad okretala i rekla, to vam je jednako sa voćnjakom kao i s baštom. Ja sam od januara radila neprekidno. Da ja sada, kad uđem u svoju baštu, kada su biljke zauzele permamodele, naravno tu i tamo moram da ih kozmetički tretiram, ali ja nemam posla u svojoj bašti. Jer je to prednost novih sistema kao što je prednost biovoćnjaka. U biovoćnjaku ja ne ganjam predatore prskalicama. Prosto se sve postavlja onako kako je potrebno. Dakle, stratifikacija vam je osnov da biste dobili sejance. Idemo još na raspored oprašivača, gde
imamo, to je ono što sam rekla, postoje biljke koje su medonosne i koje bi trebalo da se sade kada planirate voćnjak, posadit ćete i ove medonosne biljke. Od svih ovih, pomorač vam je višegodišnja biljka, lavanda isto, suncokret nije, lipa u blizini mora da postoji, maslačak je svakako prisutan i maslačak, mrtva kopira, rozmarin, ali tu kao što sam rekla, maslačak, sve te biljke koje imaju žuti cvet su malo upitne, jer je mnogo bolje imati u bašti komorač koji ima beli cvet, lavandu koji ima plavi cvet, jer oni privlače bumbare. Dakle, tačno se zna koja boja više privuče bumbare koji su najbolji oprašivači, bolje nego pčele, nego žuta, jer njih će plava boja privući u voćnjak i bela, a žuta će ih hipnotično, kako kažem, poput hipnoze privući k sebi. I jako je bitno da ovde radite s bojama. Ovde sa ovog spiska je najvažnije za sve vas koji nisam, zato ćemo platiti. Svi koji nisu u mogućnosti da svake godine se bave svojim voćnjakom, ako imate više od jednog voćnjaka, onda je bitno da tu postavite višegodišnje kulture. Komorač vam savjetujem, zašto? Za lavandu teže održavate, morate napraviti iz reznica, sadnice, ako to ne znate, dajte sebi pojednostavite. Komorač, ja imam grm komorača koji je star 12 godina. Dakle, samo ga urezujem, on ponovo raste. Svuda rasporedite grmove komorača i vi ste rešili sebi problem. Dakle, ne mora ovo da bude, da ovde budu sve ove biljke. Facijelija je recimo jako dobra biljka, ona plavo cveta. Kažem, ovdje je potrebno samo izbjegavati jednogodišnje, kao što je bosiljak, suncokret, to su vam sve jednogodišnje biljke, dragoljub isto, dok sve ove plave biljke i jorgovan je jako dobro kombinovati sa voćnjacima, zato što je on prvo dobar pokazatelj pojave različitih predatora, jer kada cvete jorgovan, svi predatori poleću. Dakle, nama u tom trenutku u fazi cvetanja jorgovana i maslačka kreću sve muhe, sve bube, sve ono što će nam praviti problem tokom čitave sezone, tada je poletalo. I kada se okrenete i vidite sve jorgovan, kažete aha, znači spremaj se. Idemo dalje, ishrana. Ishrana, o tome pričam i na kanalu Smokvin list, to vam je, dakle, tekuće biljna đubriva. Smokvin list, ambrozija, detelina, ne morate da idete dalje, dovoljno da imate jedan od ta dva. Mislim, smokvin list nemate puno, on je ograničen. Idemo dalje, aktivatori, kada su u pitanju aktivatori, to se odnosi na kositbu, dakle, kada se održavaju voćnjaci, jako je bitno da kosite i da maltirate i da nakon toga isprskate sve to aktivatorom, jer će to trostruko brže da se razgradi i postaće vaša hrana. Vrednost ovog tretmana ćete vidjeti na kraju sezone na osnovu visine letora. Kada vam letorac je taj koji će vam pokazati koliko ste vi dobro hranili svoje voćnjake tokom sezone. Idemo dalje. Osnovni principi zaštite, to je ono što sve vas zanima, zimska zaštita i zaštita tokom cijele sezone. Zimska zaštita počinje u fazi kada biljke spavaju, dakle u fazi hibernacije, decembar, januar, februar. Tada radite zimsku tretman, juhat, preslice, pirike i divljeg pelena. Birajte jednu od njih koja vam je najlakša, napravite sebi sada dovoljne količine preslice, pirike i divljeg pelena, toga bar imate u okruženju. I nakon toga je receptura vrlo jasna, jer oni imaju istu recepturu, zapravo samo se biljke razlikuju. I za suvu i za vlažnu, odnosno za sirovu biljku imate recept u brošuri i zaštita tokom čitave sezone dok ne postignete ova zimska zaštita se radi nerazređena. Dakle, nerazređena juha, njom se 3 puta tretiraju biljke. I tada se radi na pitanju monilija. Vi ne možete moniliju da rešavate usred sezone. Monilija se rešava dobrom ishranom i zimskom zaštitom, zimskim tretmanom, a nakon toga zaštita tokom čitave sezone je pre svega zaštita održavanja i ovdje imate navedeno šta je zapravo, šta je moguće.
Idemo dalje na neke predloge, tu se neću zadržavati puno, kako organizovati baštu, jer moramo da stignemo da završimo na vreme. Pa kako organizovati baštu i voćnjak, dakle oko svake voćke se mogu napraviti Deraldovi krugovi, to je nešto možete da vidite, u pitanju je snimljena epizoda Deraldovi krugovi i onda imate ovde voćka u prvoj sezoni, ovde je ribizla, zatim voćka idemo dalje u drugoj sezoni, smena kultura, i zatim voćka u trećoj sezoni smena kultura. To je nešto što vam pokazujem u epizodi i ne bih volila da se sad oko toga zadržavamo. Idemo dalje, fuzione mreže oko ribizle, naredni slajd. A šta ovo konkretno znači? To znači da u prvom periodu života, naročito u prvoj godini, kada vi posadite svoju voćku, ona ne zahteva ništa. Mešovita sadnja, adekvatna mešovita sadnja oko nje može da joj pomogne da se razvije, ali najvažnije od svega jeste da vi možete taj prostor da upotrebite, da organizujete i malu baštu. Pa evo vidite, ove godine kad posadite ribizle, tu se oko njih može napraviti fuziona mreža. Ove kulture nisu bez razloga ovako postavljene, jer svako od njih ima neku ulogu u zaštiti i ishrani ribizle. Pa onda imamo, vidite u prvom kvadratu bosijak, koji je ovde vrlo važan u sistemu integralne zaštite. Visoki pasulj koji će hraniti kukuruz kao potrošač za visoki pasulj, ali kukuruz učestvuje u tom sestrinstvu biljaka i pomaže, mislim, on je ovde nosač visokog pasulja i jedina zahtevna kultura. Dakle, jako je važno da znate da ovde ne možete imati puno zahtevnih kultura. Prva kategorija plodoreda kukuruz, kupus, paradajz. Zatim imamo paradajz, još jedan kupus, kukuruz, 6 zahtevne kultura. Sve ovo ostalo su integralni sistemi, dakle druga, treća kategorija plodoreda. Svaki put kada postavite azotofiksatorne biljke kao što je grašak, pasulj, vi ste nahranili svoju ribizlu. Ovdje gdje vidite spanač koji je svuda onako postavljen, on zapravo on koristi bilateralna korist spanača, jesu visoke kulture oko njega. Uglavnom, ovo je jedan primjer fuzione mreže, o tome možemo detalje nekom drugom prilikom. Ako imate već formiran voćnjak, vidite razmak 8, ja ovde govorim o mojoj situaciji, idemo na naredni kadar, naredni slajd. Ukoliko imate organizovan voćnjak, vidite, vi možete u okviru njega da organizujete malu baštu i ja sam navela kako. Dakle, svaki drugi red se preskače. Ukoliko imate red voćnjaka, razmak 8 metara između njih i tu se postavljaju permamodeli. Naredni razmak se preskače. Dakle, ne možete na svakom razmaku da imate permamodele. Evo, ja sam stavila nove permamodele na trećem razmaku. Znači, 8 je razmak među njima, u pitanju je divlja podloga, 10 metara između, 10 između redova i na taj način sam organizovala jedan deo svoje bašte. Idemo dalje, raspored gredica. Ovo je samo slikovito prikazano kako to izgleda unutar ovog principa koje sam vam malo pre pokazala, jer je jako bitno raspored visokih kultura. Ovde je bitno, jer postoji mnogo bašti koje sam organizovala u okviru voćnjaka i prvo što pitam koliko su stare sadnice, na kojoj su podlozi, kakva je krošnja, jer mi idemo u pravcu nodih sistema, pa ne bih da ga rasturamo ako to nije potrebno. Idemo dalje, fitoremedijacija voćnjaka. Evo, ovo mi je predlog kako da najlakše odradite fitoremedijaciju. Ovo vam je voćnjak, oko njega fitoremedijacioni blokovi amarac, suncokret po uglovima i na taj način vi ste rešili sve to. Ali može jednostavnije da posejete britku svuda okolo i na taj način ste rešili problem, ali ne od teških metala. Suncokret je taj koji vas štiti od teških metala. Idemo dalje, jagode i povrće. Evo, pogledajte, ovo mi je primer kako da organizujete jagode sa različitim vrstama povrća, jer ovo je zapravo šema sadnje, jer jagode idu na 30 cm i evo idu cik-tak. Mislim da vam je sve ovde jasno, glavne kulture se nalaze između njih, puno glavnih kultura koje mogu da podnose jagode. Jagode ne smete kombinovati sa biljkama koje su osvetljene nematode, imate spisak na prethodnom slajdu i ovo vam je na kraju kompletna organizacija bašte. Idemo poslednji kadar.
Evo, pogledajte kako ovo lepo izgleda. Zamislite sada da imate jednu veliku površinu i sada želite da napravite svoj voćnjak. Sve ovo u krugovima su vam zapravo sadnice voća. Evo vidite usred, u centralnom delu kod Raldovih krugova, tu su voćke. Ali hipotetički sada, to je plan za jednu baštu i voćnjak. Ovo je pravi plan za baštu i voćnjak za imanje koje smo radili. Dakle, to je imanje gde ljudi žele sve, žele da imaju i povrće, voće i bobice, znači jagode. Morate znate koliko jagode moraju ostati, koliko maline ostaju tu, jagode ostaju 4 maline 12 godina. Dakle, to su neke informacije koje morate znati. I ovde je postavljeno bukvalno sve. Vidite, na kraju imate fitoremedijacijne blokove, to vam je ova crvena strelica i žuti trougao na kraju. To vam je primjer, to su fitoremedijacijni blokovi. Zatim, oko svake voćke Raldovi krugovi, zatim na svakom drugom redu su postavljene jednom jagode, na drugom permamodeli i iznad voćnjaka su postavljene fuziozne mreže sa bobicama. Tu ne moraju da budu nužno samo ribizle. Na taj način mi smo zaokružili sve potrebe. Šta je zaključak na ovom predavanju, jer ga moram završiti za minut. Dakle, šta je zaključak? Zaključak je da sve možete da imate na jednom mestu. Dakle, ne morate da se odričete nužno, kako kažem, ako imate jednu površinu, vi ne morate možda isključiš prezentaciju. Dakle, ako imate jednu površinu, vi ne morate da izaberete jedno. Vi možete da imate sve na toj površini, ali je najvažnije od svega kako ćemo tu površinu da organizujemo. Najvažnije od svega jeste svest, da bukvalno sve može međusobno se kombinuje i da sve možete da organizujete upravo u pravcu bio-voćnjaka i bio-bašte. Eto, to je što se tiče mene. Da li neko ima neko pitanje? Nema pitanja. To je dobro. To je dobro. Mona nam je došla juče. Da, dobrodošla, Mona. Ja sam juče bila na putu. Mi ćemo od ponedeljka da se družimo u učionici. Ne čujemo te, moraš da uključiš mikrofon. Moraš da prekineš snimanje.